drugar moj i ja, ono, on trenira mnogo, a ja pomalo. Evo sad, ovaj, piše na internetu, ovaj, jedan 25 godina glumac umro, ovaj, na joggingu. Tako da pazite šta radite, dule sklep, pokrijte lek, pravilno trenirajte, idite kod lekara, pregledajte se, ovaj, i onda nastavite da pazite na sebe. Znači, mora da se pazi ovaj, kad se vežba, da kad se ne vežba, da. A ovi što uzimaju ove, u teretani, kad uzimaju ove dodatne, ne, ove... Ništa, samo prava hrana, ovaj, salata, ovaj, voće i takve žitarice. Ovaj, pistači, orasi, badem i tako. Evo ti što, na primjer, sve za doručak jedeš, aj doručak, da. A za doručak, ovaj, suvi pionski kvasac, ovaj, med i to je to, možda bude, ovaj, ako ne uzmeš med, može pionski kvasac, morska soj i maslinovo ulje. To je ne konzumiraš? Pa može, jedno parče hleba i ideš na trening. Ali koji to je, beli, crni? Pa, sa žitaricama i tako, tonus ili neko. A za ručak, šta je ručak? Oda. E, sve najbolje ti želim, neko sve će prati. Evo prvog, sportiste koji trči. A gde ćeš ti? Bravo! Bravo! Bože za sportistu! Bravo!